ne sad i dol čovječe ispanjeni, tako kočni ispanjeni dol, zadjeli su dol, možda digne i kočaci, zablokirani zadnji točak kako okre od naše direkt, kako Digos je odmah, ali sam ošao odmah sam se spravio. Digos je. Ovo puno put slikajte. To treba zapamtiti stvarno. Na predstart klasa Superbike. Ala dok je vreme. Dola, peta, jedite peta. Vozit će 9 vozača. Izvinjavam se, 8 vozača jer danas prije podne William Kukušić danas prije podne imao pad i odboj. Ja se uspavao već. I Dominiki došao, Boga mi ja bi ja sam se zajebao. Ja nije propala mi breda. Ne bi ti mene vidio, ja bi te vidio, ne bi ti znao da sam tu. Dobro, to je uvijek. Ja zadnji krug ti malo veće približi, ne bi znao da sam. Pa onda sam svi. A inače, Dominiki da bi te trupne sista ne odimaći. Ali mogao si reći da dolaziš, ali ne samo odimam po duh. I gotovo. Ja se vodim s Pavlinac, ne vidim spori u pitku. Ja, šta je sad?